Do reči, moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, a vi kao i svakog dana tokom trajanja jubilarnog 25. salona knjige i grafike pratite i našu hroniku, odnosno one najinteresantnije detalje iz ovog sajamskog prostora. Nedelja je danas bila nešto mirniji dan na 25. salonu knjige i grafike, s obzirom da je jedna od dve najavljene knjižne večeri otkazana iz opravdanih razloga zbog bolesti autorke. U pitanju je bila promocija romana Vetar sa Pirineja Milene Sekulić Odalović. Dakle, ova promocija je otkazana, ali je održana jedna druga promocija. U pitanju je jedno delo epske fantastike Crno kao oniks. Mi smo iskoristili priliku da porazgovaramo sa autorkom, pa ćete vidjeti i sve to, kako je sve to izgledalo, a i naravno i danas ćete saznati ko su najsrećniji dnevni posetioci na 25. salonu knjige i grafike, s obzirom da je i danas naravno Dom kulture organizovao nagradnu igru. Epska fantastika kao književni žanr postaje sve popularnija, pa tako se danas na salonu knjige i grafike, predstavljen roman Crno kao oniks autorke Jelene Antić. Pored nje, na ovoj promociji govorila je i urednica i recenzent ove knjige Biljana Stanojević. Dakle, kao što ste mogli da čujete i u generalnoj najavi, danas na salonu knjige i grafike predstavljeno je delo Crno kao oniks autorke Jelene Antić. Pored nje govorila je i Biljana Stanojević. One su i sa nama. Pre svega, zaista hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za gledalce televizije Pirot za našu kroniku. Dakle, epska fantastika, čini mi se, postaje sve popularniji žanr i jako interesantan, ali otkud kod vas interesovanje za čitavu ovu priču? Tako je, hvala prvo što ste nas pozvali, baš je lepo biti ovde. Pa interesovanje se javilo jednog jutra kada sam se jednostavno probudila i ta ideja se pojavila u mojoj glavi, ja sam jednostavno morala to da prenesem na papir i tako je počeo da se razvije ceo taj svet. Koliko ste vi kao recenzent i urednik učestvovali u čitavu ovoj priči? Pa ja sam izdavač, između ostalog. Pa da vam kažem nešto, da nije bilo fantastično delo, da nije roman o kome će se pričati, mada već čeka i drugi, treći ovaj deo, ne bih se rešila na tako nešto, jer želimo da steknemo imidž kuće od kvaliteta. Sada epska fantastika pruža zaista veliki prostor za maštu i za sve ostalo. Sa druge strane, postoje neki zaista veliki uzori u svetu književnosti, sad da krenemo od Gospodara prstenova, pa redom sada sve popularnije i druge serije. Ko su bile neke, što su i bila vaša inspiracija? Pa moj najveći uzor je bila i uvek će biti J.K. Rowling i Harry Potter, ali moram isto da napomenem naše fantastične domaće pisce kao što je Miloš Petković, ja sam ga upoznala takođe i on je stvarno fantastičan. Tako da to je od negle proizašlo od tih ljudi i baš mi je drago što se javljaju novi mladi umetnici koji isto kreću tim putem i to je stvarno divno. Sada kada bi upoređivali ovo delo sa nekim velikim svetskim uzorima i Harry Potter, naravno, i Gospodar prstenova, sve ostale stvari, gde smeštamo ovo? U neku dečiju varijantu? Ne, nikako dečiju varijantu, ne posebna. Ovaj roman apsolutno možete da prebacite u ovaj svet, u ovaj život, da date karakteristike ovih ljudi, samo su maskirani kod nje u nekom drugom svetu. Znači, apsolutno pije vodu. E sada, ono što je takođe karakteristično za ovaj žanr, da se on bukvalno razvije i da stalno ima novih delova. Koliko je u planu još da traje ovo čitava priča? Pa zapravo, to je trilogija i sva tri dela su napisana. Ja sam želela da ne znam prvi deo dok ne završim sva tri, jer sam želela da tačno znam šta će se desiti na kraju, da li je svaki lik uradio ono što je trebao da uradi, da li je prošao svoj neki emotivni put, tako da tek kad sam završila sva tri dela, onda sam izdala prvi deo, tako da uskoro dolazi drugi i treći, tako da ide sve to. Dobro, jeste vi spremni kao izdavač da pratite ovaj temu? Da, naravno, apsolutno. Mislim, ima prvo moju podršku, pa onda sve. Znači, tu sam. Za svako delo koje napiše, jer je Bogom dana za to nešto. Još samo da spitam, kako reaguju ljudi kada saznaju da i u Srbiji postoje mladi autori koji se bave ovim žanrom? Divno, moram reći da sam se zaista oduševila koliko ljudi mi se javilo da im se sviđa roman, da poručuju. Takođe sam
kad sam izdala roman, upoznala mnogo naših pisaca koji su nepoznati, ali su fantastični. Tako da se stvarno nadam da će sve to da poleti i da ćemo početi da čitamo naše autore, jer zaista imamo fantastični. Ima li publika kao izdavač, sada vas to pitam? Čega? Ima li publike, publike? Pa ne možete tako. Mislim, ne mogu da budem crno-bela. Na sajmovima knjiga mnogo manje, ali na organizovanim promocijama, jer to ide sa uveta na ovo. Znate, dođemo u grad, ja Pirot obožavam, ja sam pola Piroćanka, tako da nikome nismo javili, ne znamo ko će doći, ali kad su organizovane promocije, onda je to čitana je. Ono što je najbitnije, čitana za kratko vreme, tiraž je, ja nisam materijalista, znači, ali moram da kažem, jako lepa zarada od njega, a sa druge strane imate šta da čitate, što je jako bitno. Sve dok ima knjige, ja sam srećna. Hvala vam i puno sreće, puno uspeha u daljem radu. Hvala vama, divan vam je sajam, pozdrav za sve Piroćance. Hvala još jednom. Hvala. A kao što ste i navikli, Dom kulture organizuje i nagradnu igru za najsrećnije posetioce ovogodišnjeg salona knjige i grafike. Vi ćete sada vidjeti ko su dobitnici ovih dnevnih nagrada. Ukoliko danas niste izvučeni, to znači da ste ostali i u konkurenciji za one najvrednije nagrade koje će biti izvučene poslednjeg dana salona knjige i grafike. I večeras na 25. salonu knjige i grafike izvlačimo one dnevne nagrade. U pitanju su vaučeri od po 1000 dinara za kupovinu knjiga na našem salonu knjige i grafike. Prve dve nagrade od po 1000 dinara, darodavac je Tigar Tires. Prvi vaučer od 1000 dinara dobija Mila Dimitrijević, broj telefona 064-408. Drugi vaučer, darodavac Tigar Tires, a dobitnik je Nebo Veselinović. Nebojša Veselinović, broj telefona 061-2861. Naredna četiri vaučera su poklon Doma kulture. Naredni vaučer od 1000 dinara dobija Danica Zlatković, broj telefona 066-341. Sledeći vaučer za kupovinu knjiga u vrednosti od 1000 dinara dobija Nina Stojanović, broj telefona 065-6433. Naredni vaučer od 1000 dinara koji daje Dom kulture dobija Aleksa Nikolić, broj telefona 063-492. I poslednji vaučer za večeras od 1000 dinara dobija Martina Zlatanović iz Babušnice, broj telefona 066-1410. Pozivamo dobitnike da dođu ovde na sajmu knjiga kako bi preuzeli svoje vaučere da mogu da kupe knjige dok traje salon knjige i grafike. Naravno i sutra se nastavlja program na salonu knjige i grafike i jedna zaista interesantna pojava, Nenad Gugoli u pitanju, održat će jednu zaista interesantnu prezentaciju, čovjek koji je postao svojevrstan fenomen i na internetu. On će se predstaviti sutra od 18 časova, tako da je to prilike da i sutra posetite salon knjige i grafike. Sa druge strane i do kraja salona biće interesantnih promocija. Podsećam da je salon otvorio dobitnik nagrade Beogradski pobednik Vladan Matijević, a salon će zatvoriti dobitnik Ninove nagrade Stevo Grabovac. Dakle, zaista bogat program na salonu knjige i grafike, tako da posetite salon ovde u sportskoj dvorani K, ali naravno pratite i Hroniku na regionalnoj televiziji Pirot. Prijatno!